Kako ste zadovoljni 20. salonom knjige i grafike u Pirotu? Pa, zadovoljni smo s obzirom na situaciju koja je to zbog ove epidemije gripa i zbog produžetka raspusta malo su nas dečica zaobišla, ali dolazili su sa roditeljima onoliko koliko su mogli. Tako da, mi smo uvek zadovoljni u Pirotu. Rado nam se vraćate, družimo se svake godine. Da, svake godine, zaista ste ovako dobri domaćini, retko ko organizuje ovako dobar sajam. Svi se trude, svi su oko knjige, dovode znači predškolsku decu, školsku, animiraju čitalačku publiku i trude se da reklamiraju zaista dobro ovaj sajam. Jeste li vi dobar broj knjiga prodali ovoga puta? Pa jesmo, da. Malo su došle škole, malo biblioteka i tako da uglavnom pokrijemo te neke svoje putne troškove i troškove boravka ovde, tako da dobro, nismo nezadovoljni.